Nažalost, nismo imali ovo druženje dve godine zbog situacije sa pandemijom. Meni je drago što smo se sada okupili u ovolikom broju. Vidite sami da je ovo pravo bogatstvo našeg kluba, pa i našeg grada, da je ovoliko djece voli košarku da dolazi. Drago mi je da su Prvotinci tu, da imaju dobar rezultat. Mislim da je to motiv ovim mlađim igračima da treniraju bolje, da rade i da ih ima što više, jer mi tog kvaliteta pokušavamo i da izvadimo neki kvalitet i da naslede ove momke koji su sada dali se za naš klub. Na kraju smo godine, kako komentarišete godinu, sezonu i planovi za dalje? Vrlo sam zadovoljan ovom sezonom. Znate i sami pre početka da smo napravili jednu kompletnu organizaciju u svim strukturama kluba. Počelo je sve kako treba. Kroz sezonu smo pokazali da smo konkurenti za prvu ligu. Nastojat ćemo se borimo do kraja za to mesto koje nam, ja mislim, sada već i pripada s obzirom na sve što smo pokazali kroz ligu. Oni stvarno dobro rade, treneri su maksimalno posvećeni, tako da ja mogu da samo očekujem još bolju godinu nego ovo 2020.